Profesor dr. Darija Kisić-Tepavčević iz Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut kaže da sve teče po planu i da će sredinom meseca vakcina protiv gripa biti dostupna svim građanima. Obezbedili smo 50.000 vakcina više jer je bila veća zainteresovanost, rekla je dr. Kisić-Tepavčević i dodala da bi tu vakcinu svi trebalo da prime. Najvažnije je da je prime oni kod kojih je veći rizik da dođe do komplikacija, oni koji imaju hronično oboljenja, koji boluju od malignih bolesti, stari, gojazne osobe kao i nova prepoznata rizična grupa i trudnice. Inače, završena je sezona groznice zapadnog Nila. Imali smo 23 obolele osobe i jedan smrtni ishod, rekla je doktorka Kisić-Tepavčević. Ona napominje da iako je ova sezona u Srbiji bila blaža u okolnim zemljama i ove godine bio pojačan stepen aktivnosti ovog virusa. U okruženju, kako kaže, ima i malih boginja, ali u Srbiji krajem avgusta objavljen kraj epidemije. Za to je pre svega zaslužan stepen kolektivnog imuniteta koji je sada visok. Apelujemo da se obuhvat održava na visokom nivou, zaključila je dr. Kisić-Tepavčević.